Zdravo svima! Dobrodošli na kanal Šta za ručak. Danas pravimo mladenčiće. Pripremimo sve što nam je potrebno. U 400 ml tople vode dodamo 10 g suvog kvasca, jednu kašičicu šećera. Promešamo i ostavimo da kvasac nadođe. U činiju sipamo polovinu brašna od ukupno 650 g koliko nam je potrebno. Napravimo udubljenje u sredini. Dodamo jednu kašičicu soli. Nadošli kvasac. 50 ml ulja. Sve lepo promešamo varjačom. Dodajemo ostatak brašna i zamesimo testo rukom. Prekrijemo folijom i ostavimo na toplo da nadođe. Nadošlo testo izručimo na radnu površinu i malo premesimo. Razvučemo oklagijom debljine oko 1,5 cm. Uzmemo čašu ili kalup prečnika 6 cm i vadimo kolačiće. Ređemo ih u podmazan pleh. Ostatak testa premesimo i ponovo vadimo kolač. Od ove količine ispadne 40 komada. Ostavimo da malo narastu. Premažemo vodom. Zatim mladenčiće izbockamo grančicom bosiljka. Pečemo na 200 stepeni oko 25 minuta. Kada budu mladenčići pečeni, premažemo medom. Ako vam se dopao ovaj recept, lajkujte i zapratite kanal. Prijatno!